Dobar dan, poštovani gledalci, počinje nacionalni dnevnik. Posle obilnih kiša, ponovo opasnost od poplava. Najkritičnije je u Kladovu, gde je od jutro spalo 116 litara kiše po kvadratnom metru, zbog čega je došlo do izlivanja reke Podvrška, koja je urušila most na putu Kladovo-Negotin, ali za sada nema opasnosti od izlivanja Dunava. Zbog velikih količina padavina došlo je do pomeranja čitavih brda i saobraćaj je potpuno u prekidu. U selu Podvrška 20 ljudi čeka evakuaciju, jer se čeka dozvola za poletanje helikoptera, potvrdio je za televiziju Pink načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić. U Kladovu, Negotinu i Majdanpeku vanredna situacija. Posledice jake kiše za sada su najviše vidljive u Kladovu, koji je praktično odsečen od sveta, a saobraćaj je potpuno u prekidu. Na teritoriji cele opštine, osim mobilne mreže 063, sve telefonske linije su van funkcije. Jako teško stanje u Kladovu, usled obilnih padavina došlo je pokretanje velikog broja klizišta koje su praktično Kladovo odsekle od sveta. Ljudi nisu životno ugroženi, ali nam je namera da ih sve evakuišemo i smestimo na bezbedno. Do sela Reka, Grabovica i Brza Palanka gotovo je nemoguće stići. Povređenih nema, a deo ugroženog stanovništva je evakuisan. Jedno sanitetsko vozilo zarobljeno je na putu između Brze Palanke i Milutovca, a u blizini hidroelektrane Đerdap proradilo je klizište. Kritično je i u mestu Tekija, gde lokalno stanovništvo namirnice doprema čamcima iz Kladova. Očekujem da se loša situacija nastavi tokom noći, da se očekuju padavine, tek od sutra se očekuje poboljšanje vremena i možda mogućnost da mehanizacija nešto više uradi. Ljudi su upućeni i iz Niša, i iz Zaječara, i Bora. Učinit će sve da dođu do ovih najugroženijih, dakle ovih ljudi koji su zapravo potpuno odsečeni. Evo, daćemo sve od tebe da ljudi noć provedu spokojno. Obilne padavine prave velike probleme i u Majdanpeku. Tamo se izlila reka Pek i poplavila autobusku stanicu. Gradske vlasti proglasile su vanredno stanje, a najdramatičnije je u selima Boljetin i Mosna. Iz sektora za vanredne situacije ipak poručuju da razloga za paniku nema. Sve ovo što se dešava u istočnoj Srbiji, naravno, nema veze sa onim što je bilo u Hrvatskoj i delom u Bosni i Hercegovini, niti će to uticati na porast vodostaja, alarmantni porast vodostaja i Save i Dunava u Srbiji. Dakle, ovde se, kao što smo pre dve dana i u upozorenju sektora naveli, radi samo o mogućnosti bujičnih poplava koje su se, nažalost, i dogodile.